Malo pre me zove čovjek i kaže, nema ni u Herceg-Novu. Sačuvanije ga sramota. Kako moram u Herceg-Novu, Bože moj, gdje mi ide? Još pitam se ja kako sam ja ovdje dok je on tamo. To se ja pitam. Sami si ti da ima obraza da me zove i da kaže, nema ni u Herceg-Novu. Pa možda je svoj iz grada da te iznervira, ali ti znaš da on voli da te nervira. Oj, na moru može svašta da mu se desi. On ne zna ni da pliva. Pa on nije plivač. Joj, idi brzo za Herceg-Novi ko će da nas dijete. Pa idi vrati ga kući. Slušaj ti mene, ništa se ti ne brini za takve. Takve je sam Bog čuva. I ostalo on ti je s onim njegovim pojavljanima tamo otišlo nije sam. Što svi imaju 4 gazda škole najviše. Tako da se ništa ti ne brini. Pa dobro, možda nije neki učenik, ali Bistar je kao pčelica i ima srce. To je najvažnije. Ma toliko je on pametan da ja nemam pojma. A šta me ne zanima? Dakle njemu pare čovječe da ga ode tako. Dakle. Nije ovdje. Čekaj. Jest! Pa sad je našao da me pokrade, sad da preštedi najviše. Oj, pa, ali možda nije on, otkud znaš da je on? Joj, Gospode Bože, samo problemi, samo sekiracija, pa dobro više. Ja ne mogu ovako. Što žena može da ti rodi dete, pa to niko. Plači ti slobodno, samo plači. Od kad si se udala za mene ti samo plači. Sigurno nije bilo bez razloga. To je jedino što čoveku preostaje pored tebe. Slušaj sad, nemoj mene za ovo da kriča. Ja ti lepo kažem kako je trebalo da ga vaspitam. A ti mu nešto tu izmišljaš, popuštaš mu stavno. Lepo, jednom kad ti nešto traži, ti mu ne daš. Drugi put kad ti traži, ne daš. I treći put kad ti traži, opet ne daš. A vidiš kad će opet ovako da nešto uradi. Jeste. Tako je trebalo da ga vaspitavamo. Da smo ga tako vaspitavali, bio bi bolji. To je za tebe vaspitanje Jordane Jašiću. Pa bio bi vala sigurno bio. Znaš šta? Neću da dozvolim zbog jedne barabe da nam propadne ovo letovanje. Ma ima da idemo na more, pa makar i... Makar i ustali u kući. Čekaj. Šta govoriš? Slušaj, misliš ti one komšije sa trećeg i sa drugog sprata, to stvarno ide na more, jel? Pa šta misliš, gdje idu na Mars? Slušaj ti mene, to ide na selo, čoveč. To uzme svak preko opet, sretne mene na hodniku, kaže, jelo, komšija, kako će da bude super. I onda lepo potrpa stvari, selo, tamo lepo ostane 15 dana, koliko, i kad se vrati, kaže, bilo mjesto. Nemoj ti meni te fore da prodaš. Više imam i ja more na selu, samo što je 500 km udalje. Ja nećemo sada se bavimo ovim glupostima. I čim si se ti toga setio, ja čisto sumnjam da je to palo na pamet nekog drugog. Da idu na selo, a da pričaju da su bili na moru. Jes. Ali tačno. Ali pazi, ako je to istina, to onda znači da mi stvarno ne idemo na more, a oni stvarno da idu na more. Čekaj. Ti stvarno misliš da se mi zatvorimo i da pričamo tako? Slušaj. Ja lepo mislim da mi ovdje, znači zaključavamo sve vrata, zatvorimo sva svjetla, pogasimo, eto, prozore, zabarikadiramo i ostanemo ovdje. Joj, ne misliš valjda da se idemo mraku? Pa Jordane, nemoj molim te. Ma, slušaj. Znači mi ovdje kad se zatvorimo, ti misli da će neko stvarno da pomisli da smo mi ovdje, da nismo otišli na more. Pa šta je s tobom, Jordane? Pa ja te znam kao normalnog čovjeka. Šta ti je sad odjednom? Sina mi pobjeg od kuće, a ti mi da glumiš da smo na moru. Liberi se malo. Ma nije meni ovo odjednom, čovječe. Nije meni odjednom, ovo se godinama nakupe. Svi lepo idu na more, svi se provode. Svi tamo nešto po plažama piju neke kokterčiće, samo Jordan Jakšić ništa ne može da radi, jer ma ima za ovih 15 dana da im vrati za svih onih 10 godina što nismo išli na more. Slušaj me dobro, meni ne pada
Nigde nije kao kod svoje kuće. Slušaj me dobro, ja tako ići na more neću. Hoćeš da nas ljudi smatraju za... Najgore je, mila moja, najgore je kad nas smatraju zato što jesu. Niko i ništa. Samo što ti ne razumeš. E pa upravo si, ne razumijem. Evo, ako baš ne razumeš, sad ću ti ja elaborirati. Enen ti ga, onaj Marković gore, sa 3. sprata. Malo pre vide ga ja uterava tu sedmicu u garažu. Znaš ti koliko taj čovjek para ima? I on je neki gospodin. Laživac običan, secite sa propisom. I sve tako, neki ljudi su gospodini, što kradu, lažu i vare. To mi je neki gospodin. A ja, pošten, pametan, radan i vredan čovjek, mene niko ne šiša ni zašto. Ma da. Jeste. Sad će da bude, Mila, ti si tražila da krećemo, jel tako? Mila, ti si tražila da kupimo... Ma jest. Evo, ja da sve štedim pare, nešto mislim. Hajde, evo, ove godine čumača kaže, idemo na more. Kad ona kaže, da ne, možemo da krećemo. Pa onda sljedeće godine opet radim, po konj radim, i evo, opet uštedim pare. Jordane, a znaš, mogu kola da se kupi, mogu mila kola da se kupi. Može sve, samo ne možemo na to more. Oj, samo čovjek u teškom stanju može ozbiljno da predlaže ovako nešto. Tebi treba psihijatar, znaš. Ne bi bilo loše da malo prošetaš do bolnice. Ja te tvoje psihijatre, natrio lekare i psihologe, ja njima ništa ne verujem. Lepo kad odem kod onog lekara, kaže izmeni me, krvni pritisak dobro, srce dobro, pluća dobro, sve je dobro, samo ja nisam dobro. Možda je Marko. A možda je policija. Radnička, Jordane. Bravo si. Jak ste? Je Marko rekao da nas nema. Marko, pa ti si znači znao da ćemo da pobegne od kuće. Pa što si to dozvolio? Pa trebalo da nam javi. Oj, kakvi ste vi to drugovi, branite se samo kad ne treba. Pa obećao sam Marko. Oj, vidi, molim te. Doviđenja. Daj, brzo proći. Čekaj. I ja više ne mogu da te... Čekaj, treba s ozbiljno uveti. Niste mi ispunili ni jednu želju. Puno pozdrava za mamu i radice. Mene nigde ne pominje, ali o meni Boga mi najviše misli. Pa da zovemo policiju, kad ti već nećeš da ga tražiš. Znači da ja zovem policiju. Ne mogu svaki dan da zovem policiju da se brukam ovdje. Bože, da mi je barem ovo drugo dete normalno. Jao, pa evo naše 20-godišnje čere, siliće, povinne. I reci mi sad, šta misliš ti o ovome što smo pričali mama i ja? Joj, tata, zašto se izmotavaš sad? Pa znam da se ne slažeš. A što? Što? Jel, možda zato što ćeš nakon 26 godina provedenih u kući morati da ostaneš tu 10 dana, sad? Zašto me stalno prekorevaš u to? Slušaj, prevam te ja, samo ti, pričamo ti ja. Evo, na primjer, sve tvoje drugarice imaju decu, a ti nemaš ni ti drugarice. Stim, šta, ti si poznata po tome što si nepoznata, jel? Evo, gledam te tvoje vršnjake, kad se vraćaju iz škole pre neki dan, svi nešto pričaju, eto, na onim telefonima, a ti samo u tu tvoju sveščicu defteriš i čitaš te tvoje pesmice. To što ti radiš, to nema niko. Pa šta da radim, ja sam takva kakva sam. Uostalom ti to onako ne razumiješ. A sad, slušaj, sad, kad krenemo na more, mora kola da se gure. Mora svi, jeli, da upru, da nas svi ne guru. I za to mora da se izlazi iz kuće, znaš. Tata, pusti mi na miru, zašto me stalno gnjaviš? A, znaš, kad bi te pustio na miru, kad bi rešila da se udaš. Ali, logično da nećeš naći čovjeka za udari ovih 15 dana. A i da ga nađeš, potrebno da bude obrazovan, pametan i kulturan čovjek. To je najbitnije. Ali,
Sigurno ga nećeš naći za ovih 15 dana, a i ne bi ti ni dao. Ostavi me na miru. Ja sam sad spreman da pokažem svima da znam šta radim. To odlično znam. Ma da, ništa ti ne znaš. Slušaj, ja moram da budem bolji od ostalih, da im pokažem da sam bolji od njih, razumeš? Bolji od njih? Ma ti nisi bolji od njih, ti ne možeš bolji od njih. Ti ne možeš nikoliko i oni. E, tu je tvoj problem. Pa dobro je. Ako do sad nisam mogao, pa to je što nisam mogao. Šta da radim? A i šta ću? Možda nisam donio neke pare u porodicu, ali ajde. Kriza, nema para, šta ću? Težak posao, šta da se radi? Ali sam barem dobar otac i pošten muž. Kamo lepe sreće da jesi. Kamo lepe sreće. Čekaj, ti sad meni govoriš da nisam. Ja sam uvek lepo govorio. Prema ženi moraš, odnosno ne smeš biti loš, bez obzira na to koliko ona dobra bila. A ti si poštena i osjećana i zato te mogu. Dobar dan. Vi ste gospođe Pavićević. Da. Ovdje je Mila Jakšić. Moram nešto da preuzmemo. Moj Marko pokvario vašeg sina. Molim vas, nemojte tako. Daj. Moj Marko pita ga. Šta govorite? Ma znate šta, vi niste pravi roditelji. Neću da se roditelja sa vama. Prijatno. Što mi nisi dala da ja objasnim? Tri. Ona za Marka da kaže da je bitanga. Ne može to, mislim. Ja mogu za njega samo da govorim da je bitanga zato što sam ja otac. Niko drugi. Jesi. I ti si sad našao da odlaziš na more. Kako ćeš ti njima da objasniš da mi nismo ni malo pocrnjali? Mislim, kad nas ugodaju ljudi, prvo bi se toga sebe. Slušajte, kaki god da se vratimo, za njih smo crni. A možda i budemo izlazili 5-6 noći onako, šta ja znam da nas ne vidim. Vidjet ću, noćaš da razmislim o tome. Ali da ti kažem da mi je drago, jer što si zainteresovan. Našakić, slušaj me ti radice, pošto ova Mila ništa ne sluša. Reći ćemo da smo više sedeli ispred egzotičnog hotela i pili te neke koktele, sokove i različite skupe napitke, više nego što smo se sunčali na plaži, znaš. Tu znam, možda je neko pocrni, šta ja znam, to ono psihološko. A vidit ću. Da ti kažem, svake godine sam ja izbjegavao ljude na hodinu. Jer me sretne neki bilnes i pita me, a grumši, vidite na moru, ovdje me preseče, plekse s mi posluči. Sad sve podiče neki šmarci, mora da smišlja neke izgovore, zašto ne idemo i kako ne idemo. Ma da, govorim. Ali Boga mi, ove godine će morati da spreme još jedno pitanje. Stvarno? I onda posle toga, i kako je bilo, pa da vidimo kako je bilo. Meni jeste. A neće tu vremeni neko više da se šeta, se crnio buda po polju. Vreme da im vratim, za sve ću da im vratim. Jeste. Pa imaju ljudi svojih briga, misliš da misle o tebi? Ma ne znaš ti ništa, ti si naj. Slušaj, jednom je dovoljno hoći da ga pogledam. Jednom! I da znam šta misli o tebi, o meni i onom tamo cveću na terasi. Jednom. Jesi. Mrze nas, Mila, mrze nas. Zato što znaju da znamo sve o njima. Zato nas mrze. I sad kao, ja ne znam da vozim, jel? Ne znam da vozim zato što imam jeftin auto. Ma da ga ne volim. Sve ću da je vratim. Jeste. I samo o tebi razmišljaju i samo se tobom bave i nemaju drugih briga. Jeste. Sve si ti ovo lepo zamislio, znaš. Samo što ja u tome ne mogu učestvovati. Zvini, ali ne mogu. Znaš, to bi mi je došlo. Ti idi, zatvori se, radi šta god hoćeš. Kad završiš, ja ću da odem kod sestre i... Šta što mi odeš kod sestre? Šta pričaš? Ne znam kako hoćeš. Gdje si ti videla muž da ide na more da ostavi ženu sa sobom? Slušaj,
A ti našao u tuđoj kući da se svađaš. Slušajte, nemojte ni u mojoj ni u tuđoj kući da se... Mi možemo odmah i Ajde, crkvo. Kad idete, kaže, nemojte se svađati. Znaš, noćni idete na more, evo, kiflice nije što su moje, ja sam smanjila. Malo bre. Ja pričam, vodim konverzaciju sa Milom. Kaže ona meni, znaš, nije što je zbog nas, nego zbog dece. Zbog dece. Evo, kad sam ja bio mlad, mene niko nije vodio na more. Niko. Ma ja. I sad od svake bolesti koje čovjek koji ne ide na more bole, ja volim. Tako kako je. Na more treba ići pre svega zbog zdravlja. Ja. A tek onda zbog zdravlja. Hvala Bogu. Drži ovo. Ako? Što? Ne treba. Sad će kako, sad će. Evo. Ako nešto tvoje djeci mogu da pružim, to je da mogu da ih odvedem na more. To je pravda. To je pravda. A koji mjesto su gdje idete? Pa malo neko muškarci. Ma nije to, nego ne znam. Ja kad idem na more, ja ne idem da bi neko rekao što idete tamo? Ne. Ja idem, lepo zbog sebe. Tako. A vi znači stvarno idete na more. Da ste začuli da ču. Pa ja tebe. Pa nikad niste Pa ja tebe stvarno. Ja. Ne znate vi kakvih ljudi sve ima. Jedan ti onaj, vreme koliko ja čitam u novinama, kaže, zatvorio sebe i porodicu na 15 dana. 15 dana. Ja hoću. Jesu. To je tajni su kako ja nisam čula od njega. O, nešto čitam. Pa ne znam. Nije pisalo u novinama, piše anonimni počinioci. X persona. Ne znam stvarno kako nije pisalo, evo ja gledam. A znate šta je posle bilo sa njim? Ništa. A žena ga ostavila, razvela se od njega, sve mu uzela, kuću, kola, sve. A djeca se jedna ispromira. Nije vam problem stvar. No, da mam posla, ja i cveće da završim. Joj, pa znaćemo ti samo ono što se ne zove. Šta da radi, majko? U opasnom treba živjeti. Strašno. Ja sam uvijek govorio, treba dole na ulaz. Jedan tijek da se postavi. Jer može život da ti spasti čovječ. Evo ga, još jedan slučaj sam ja čitao. Kad je jedan teo ukucao drugo. A ovaj drugi imao kef. I kaže, interpretirao pištolj, uperio, ne mogu onako kjera da ostane bez vlasti. Stvarno živim u razvodničkom kraju. Jeste. Reci ti meni komšija koliko se tu planirali da ostane. 10, 15 dana, šta ja znam. Ma vidjet ću ja to s njim. Ali da vam kažem da smo strašno uzbuđeni što. Ne, samo nemojte vi da se zaključate da ste 15 dana sami. Dobro, gdje ćete, a kako? Ne možemo, žurimo sad stvarno. Što? Ovo vam je direkt iznos. Direkt. Samo se ti smeji, Dragane, samo se ti cerekaj. Ali ćemo da vidimo ko će zadnji da se smeje.
Jao, vidi ovo. Pa ovak isti ima onaj Pavle s posla. Danas ga ja sreo, znaš, kaže meni, idemo mi u čajnu. Ja njemu rekao, idemo mi na zakinutost. Na zakinutost. A sad, ako ništa zbog ovih papuča, one su znaju da treba da ide. Treba da idemo. Yes. Kaže, mi možemo da idemo samo na bezbednost, nema ništa od zakinutosti. Jo, pusti. Nego, jel sad ja da znam? Dragano. A dobro, što je mislim. Što nisi prvo da razlako? Maski. Aj, nema veze. Nego da ti ispričam šta sam mislio da uradim. Danas ću da idem dole u prek, na ovu. I sad kako ima one korpe sa kupačim vešom, nebitna je veličina, znači nebitan izgled, samo trpam u korpu. I onda kad se okrenem kako imaš one tegle s krasnacima kod klasika, sve trpam one kreme, znaš, sve redno, to idem kao padne dole i one komšije se iskupe i oni ljudi treba ti pomoć, ja rekao, hajde ide na more, znaš, pa postala me žena neku, dodaj me onaj kvak, kako je res moj. Znaš, sunce na zakita su veliko, večer zvijezda, pa ovo. I onda, makar zbog tih ljudi moramo da idem, šta ću? Makar zbog njih, a? Yes. Jer pa ti možeš da padaš svaki dan, mene od tebe više ništa ne može da zaštiti. Slušaj, ja tad kad padnem, ja sam pokazao šta sam imao. A znaš šta? I ti ljudi kad ide kupač, oni normalno pomisle da mi idemo na more, tako? Ko ide na more? Ljudi što kupuje kupač. Pusti more, gde nam je dete? Pusti ga da se vrati, pa znaš da... Pa nemoj da si takav. Znaš šta? Ti ga dovedi slobodno. Dovedi ga pa da ga ubijemo. Da ga ubiješ? Yes. Ma jesi ti čitao bre ovo? Dete ti preti samoubistvom. Kaže da će pre da se ubije nego da ga ti opet tučeš. Kako desi? Kako samoubistvu? Šta pričaš ti? Prvo, nek završi on tu svoju školu, što završava već 11 godina. Nek to završi, nek nađe ženu, se oženi, dobije decu i tu decu da odgaji, pa onda možda ne razmišlja o samoubistvu koliko god hoće. Pa jes, ja mi to uvek pričam. Uvek? To ti je dokaz da je on da znaš. Jeste, Mila, ti si kriva, je tako? Jes. Pa, mora da mu se obeća. Evo, ja sam mu već obećala, samo nek se vrati. Ko zna tamo gde spava i šta jede i kako živi i sve. Joj, pa ne mogu ni ja više, pogledaj me na šta liči. Da jes. Propala si stvarno, šta će. A dobro, ajde, kad sam rekao da ću da ga ubijem, nisam mislio stvarno šta će. Ajde, vidi tamo kako je, pa ja to vedim. Marko, sine! Joj, nešto mi nisi, pa šta ti je sine? Joj, Bože, pa ga, ne, a šta ćeš mama da ti spremi? Šta će ti spremi mama? Pa može ja primam večer da uđi vam. Pa vidiš da ne, ja povetam. Pa ga pitaš, hoće nešto da ješ. Što si me tako nemilosno da prema djetetu? Kao da ti... Kako si ga samo prošli put isto kao, ma nije ni bio kriv. Vidiš da me provocira. Vidiš da me provocira. Provocira me. I onda ja njega hoćem da vređam. Šta ću, ja ga vređam, zanesem se, pa moram jednom da ga udarim, a drugi put ja da singu zanesem. Šta ću? Džukja. Teška ti ovo. Džukja. Ti njega. Hvaki. Šta ćeš sad s tim? Hoću sve sijalice u kući da poskidam. Pošto sam primijetio da vi baš volite, palite i gasite to svetlo kad dođete. Ne misliš valjda da sedimo u mraku? Mislim, normalno. A dobro, ne u potpunom mraku, ajde. Ja sam ti kupio one sveće, lampu, sve sam ja. Na sve ja mislim, znaš. Onaj što ide stvarno na more, on samo potrpa u kofer i vozi. A ja sam ti genij, ja na sve mislim. Bog s tobom, Jordane, Bog s tobom!
postao ono što sam od uvijek i znao da jesam. Pametan i sposoban čovjek. A vi eto ste pametni. Na meni ovo ništa ne znači. Samo mi je pomogla da shvatim ni meni. Uzbiljite se malo, ne možemo sad da se vratimo bez razloga. Ni meni se ovo ne sviđa, pa ja trpim. Vidiš, ja trpim. Sad smo svi u istom sosu. Moji smo soci, Yes. meni je žao djece, u njih mi je najviše. Što se mene i tebe tiče, završili smo. Žena luda, šta ti hoćeš od mene, čovječe, zbog mene ste i na moru. Na moru? Ja neću more, ja hoću razlog. To je ovaj put. Moja definitivna i konačna odluka. S tobom sam živjela malo, a proživjela mnogo. I ovaj brak, ovo nije ni bio brak, u pravu smislu te reči. Slušaj, sad ti meni, dok sam ja muž, neće se ti ni od koga razvoditi. E pa možda se neću razliti, ali ne dopali svetlo. Muka mi je više od tebe. Ja lude, žene, muži sam. Šta ćeš sad? Šta ćeš? Hoću nogu da znam. Kažu lepo. Povredio sam nogu kad smo igrali fudbal sa prijateljima iz Varja. Kao zapamtite, ako vas neko pita iz Varja. Izvaljava, Yes. izvaljava. I ti ćeš sad da vežeš za I sad, kad se vrati. Jest, tako. lepo sam to zamislila svako. Marko! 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 Pali sve. I šta uče na koje? Šta čas? Dobro večer! Dobro večer, Zorica! Ćao! Dobro večer, Zorica! Zorice! Nemo da vidite šef. Stvarno, znači imamo stvari bebe, iste. Blizanci. I ti kad vičeš, one se probude i plaču i viču se. I onda dolaze komšije i komšije plaču tako da novi. I onda... Majka, šta problem, čika Jordane? Ma znate, ja sam samo došla da vidim mojeg majka srce, moje. Jeste, znate, on je moj problem, mak i drugačiji od svih. Jeste. To baš je da... Svi isto novi. Ko ti ova rekao? A dobro, šta ću ja kad me svi boli? Slušaj, sad se sedi. Ako ćeš da ostaneš kod Maja, da ti kažem, nema mesta, žao mi je. Dobro, nemoj da daš, prijatelj. Gdje si, Zoka? Pa evo, Kako si? pa evo, nije loše a gdje su ti drugari? Ma drago sam nešto balira, a Boga ti vam na cijeli put ove godine pomila kuć, tako da je nešto Ja sebe. i ja sebe. Jesi i zanimljiv si i roditelji su ti divni ljudi, stvarno. Zlata Bogoć. Jeste, toliko se brine oko tvojih. No nemaš pojma. Samo dveri. Što mi nisi rekao, Pa nisam ljubomoran, nego neću. ako kažete. Hoću, neću. Mislim, hoću, ali ne mogu. Drugi put, ne mogu sad, znaš. One su ti sad mali, ti ako uđeš tamo ne plaću i onda neka, onda drugi put. A mogu biti da dođeš kod mene, znaš. Ja živim sama, sa mamom, a ona se onako svako Pa ne mogu ovih dana. Mogu tek tamo septembar, oktobar, nema vremena sad. Spremam slavu. Slavu i prijemnik spremam i spremam nešto, radim, nema vremena. Ali dođi, sve ti njoj da ona ruske salate,
ostane sa mene i družit ćemo se malo. A da nije moguće što ja stavim. Ma šta, ja znam, starije ti zadaš mlađe, tako da smo ko mi u zemlji. Goraj pištu si. Ajde, polako, da izgledamo. Doviđenja, vratio. Doviđenja, čekaj, ja to Pozdrav, imam, stvari cijeli. Čao, čao. Jedva su ispušteni, jedva. Ali to je sve zato što sam ja smislio ovaj plan. Normalno kad sam ja gej. Koliko je stepeni, moram ti reći? 39 morat ću opet potušiti. Ajde, 5 puta se sušina. Samo idem po dušu. A mogu bi 6. A mogu bi ti na moj pesu. Znaš li kako je Bruce Lee? Na večer na tvoju pesu. Ajde ti na pesu. Ne diraj ga. Nego, ovaj god me prekne, pa sam teo da vam pričam. Sanjam ja popodne sad, kad sam gledao malo, trpamo mi neke stvari, ovo ide. Šta je? Ne ulaz, Jodane. Sad ćemo se svi brže. Treba te poznat sa porodicom, ajde, šta to? Žena? Sin? Nema njemu sa Slatko. Kako si ti upao ovdje? Kako se srati? I ti sediš, kako šta? Ljubav kuća. Gde si sad? Sve se ne dobro. Sad kad sam se lepo i zaključao i sve nabario malo da nabario. Vidi, prijatelju, reče ti prijatelj si, jel? Prijatelj si. E pa dobro si provadio, prijatelj si. Znaš, svi misle da smo neke očili, da nismo tu. Pa tako svi misle da nismo. Jeste, stvarno, svi misle. A od mene se krije. Ma ne, od mene se krije, jer danas... A ne učin tebi, ja ću se tebe čovječe. Kako sam misli? Nema, Ne možeš već, čovječe. Sjedi se ga, prijatelj, sjedi. Sam ja treći da me... Sad, ja sam da ne izgledam. Ne mogu da te pustim dok ne razvijemo međusobno poverenje. Znaš, ja tebi da verujem i ti ne. Može. Mogu sad, kad dozvolim eto da te pustim, pa da mi sve propadne zbog čoveka jedan. Da. A ajde, si teo da nas ukrade, šta sad? Evo, na, imaš ove stvari, pa uzmi nešto pustit ću te da vidim šta ćeš. Da mogu me, može. Razlučio vas. A policiju neće ti zove, to se ništa ne vidi. Onda smo se dogovorili, izgleda reći. Dogovoreno, Da. kad je ostane dogovoreno, neću ja nikom ništa da pričam, vi policiju nemojte da zovete i sve je dogovoreno. Šest. A kakav mi je ovo stan, fali nam pola stvari. A da. Šta? Pa sedite, postoji. A ja bio sam ti A često si bio Montenegro, da braći tada sam motivom, Možda
Kako siđe? A ja bio sam ti onih Montenegrina, ali si Osio uzio ptiče. ne gore na puni, ja da ne ja i na pedalima, možda. A što su neljubazni, a ne, tamo že skači, bre, koje god nešto dobaci i da se okrene. Es. Dobro, čuti, gospod. Šta tebi dođe onaj Joca Kraf, naš komšija, Lopopčina? Joca Kraf, onaj Lopop. Ništa. Ivan, Ništa. lepo sam ti ja govorio. Lepo sam ti rekao. Sad ne Ja imam šta. dođe ništa. Kad mi ne dođe ništa? Ništa. Liki, pljunuti si ovo. Pljunuti. I sad mi tu neke priče prodaš kao Joca Kraf ti nije otac. A nemoj taj što ti. Ne znam ja. Liki ti ko jaje ja. Jordane, ja ti kažem nešto. Ovo je tvoj plan. Mene stvarno čudi kako on ima tako malo slabosti. Mislim, gotovo i da nema. Kao da ti je sreća nakljena, znaš. Šta čitam? Čekaj. Ti meni govoriš da sam ja slab, a? Sam ja slab čovjek, sam slabić. E pa slušaj ti mene. Ja sam samo previše slab za čovjeka koji je jak, kao ja. Razumeš? A ti, da si ti smišljala plan, radili bi nas još koga da se ugura. Ja sam smišljala plan. Yes. Ja sam smišljala plan, plana ne bi ni bio. Nemojte se ne birati, gospođo. Mama ne može da plaće. Ne, to je kužan. Si bre neki ludak. Drugi ljudi kad odu negde, oni i nisu tu. A ti si neki fenomen. Kažem čovječe, kažem ti, nismo tu. Vidiš da radit ćemo se čim budemo mogli. Da. Razumem. Ne razumiješ ti sve ništa. Ličiš na Jocu Krafa, ko da ti je oča. Ajde, daćemo da jedeš i da piješ i sve. A ti je bolje. Može. Ti ćeš, znaš šta ćeš ti da uradiš, ti šta čutiš. Dosta, ajde dosta. Ajde se! Daćemo ti da piješ i da jedeš, a ti je bolje da budeš manji od makova zrna. Znam ja to tvog Jocu. Hvala što ste mislili na mene, čika Jordane. Ne, znaš, kad sam ja bio na vojnoj vežbi, bio na 89. Toliko sam ja pogladio, sam sam sebe počeo da jem, sam sebe. Znaš, čovjek kad pregladni, ne može više ni da je. Alo, ti si Lopopčina. Ej, pa koga ti vređaš više? Koga vređaš? Pa koga vređaš? Ja te vređam, a ti, znaš, ja ga vređam, ja sam kao uvred. Neš možda ti tepa, a? Ja ću. Može. Da vas prihvatam. Ja sam te opomenuo već jednom. Sedi dobro. Ja sam pošten i porodičan čovjek. Lud je onaj tvoj otac što te drži kući uopšte. Pa ne drži me. Istero me pre neki dan. Majko moja, sa kim ja se imam posao? Ajde. Doviđenja. Jordane, dolazi ovamo. Drago je da smo se upoznali. Čuda neki čovjek, zaista. A tvoja majka, gospođa, nemam reći. Ja se stvarno plašim takvih žena. Ona je divna žena, znaš, pretjerano nježna i brižna. Po život bi dala za nas. Vidi se. Mislim i Jordan nas voli, ali... Da. Vidi se i to odmah. A jel se vi stvarno krivi? Pa da, stvarno se krije. Govorite tiho i da Da, Jordan je tako odlučio, znaš. On je dosta napasan čovjek. On je onaj od onih što su od života uvijek htjeli mnogo, a nikad nisu postigli ništa. Da, on je dosta, stvarno dosta napaćen. Ali nemoj ti da misliš da to mene nešto interesuje što je on napaćen. Ja to tek pitam, onako. A ti pišeš pesme? Otko ti to znaš? Čuo sam kad sam prolazio pored dvorišta. Tvoja majka rekla, ona je stvaralačka ličnost. A otac je dodao, zato mi stalno i stvara probleme. A ja se nisam. Ja, da ti ispričam jednu anegdotu. Znaš li kad su pitali jednog pisca na promociji nekog romana, što mi se radi u vašem romanu, samo ukratko.
i ne mogu ja ovim da se bavim cijeli život. Nije pošteno posao. Da mogu, danas bih se oženio. A moj otac mi uopšte ne smije. Samo da me ne prije. Pa neće to ti garantujem, mislim, da nas ne bi otkrili. Sigurno. Pa znaš, ne znam kako da ti saopštam. Imam da ti dam nešto. Pa evo, kako je ti ovo? Ma moja je, uzmi, moja je. Nisam ju. Od čistosti. Ja više volim zlato, ali više cenim srebro. A nemoj ti pogrešno da me shvatiš, malo. Nema tih para za koje bi ja bio siromašan. Nema, ne bi bio ni za što na svijetu. A dobro, nisam se ja bavio krađom celog života. Prodavao sam i pomfrit. Nije išlo loše. Prodao sam jednom 100 porcija. 100. Nisam ja tako neozbiljan. Pa, razumijem ja tebe. Mislim, i za mene govore da sam dosta neozbiljna. Eto, samo živim u svom svijetu. Mislim, mama me razumije i podržava, ali tada baš ne. A vidiš, evo da budem ja otvoren iskren prema tebi. Bilo je teško trenutak u mom životu. Jedino što me održavalo u njemu je bila činjenica da ću nekada umreti. I da prekinem ovaj napačeni život. Ali dobro, da mogu, danas bih se oženio. Voleo bih da imam 5 djece. Ja baš i ne bih. A dobro, ne mora baš 5. A što ti ne izlaziš? Nisam te viđao po diskotekama. Slabo ima. Ipak si ti sad. A koliko ti jedno već godina? Mislim, ne mogu da misliš da nešto interesuje. No, tek pitam. Inače, Radice, zovem se Slava. Bila, Radice, Mark, Lopre, dole zvala. Ne mogu ni knjigu da čitam na miru. Kako je lepo čitati knjigu. Slušaj, ne ovaj tamo. Neće da dođe. Dobro, onda vas troje uzmite ovaj kauč i pomožete ga tamo. Mi da uzmemo kauč, pa mogao bi ti da ga uzmeš. Ja ništa ne mogu. Pa ja onda neću. Joj, kičma, čekaj, Jordani! Ustavi, ajde. Ništa šta vi niste. Samo sam ja redni ovdje sposoban. Sad ću lepo ovaj djeveka pomeriti da zablokira vrata. Ali samo vrata! U drugu sobu. Ako. Sad vi vješke te oči. Ovo je dobro. Tako, pričvršćeno. A vi kroz prozore skačite ako hoćete. Ja vala odmah da spavam. Molim! Goran! Šta ti meni tu doviđenja? Ovo tebe je poslali tu crni Gamrana i Jordan. Da, proverimo dijagnozu. Živ je nažalost. Merci.
Ja sam svojim momkom rasao. I sito i rešeto. Naročito! Rešeto! Tako je za inače. Jose Matičar. Matičar. Ja, slabo, pravi. I? Odmah lepo. Možda mi nismo ni morali sada. Pa možda smo morali da se rečamo. Ko zna ko će onaj tvoj ludak prodavca da produži. Dodatno znam. Ja, ako će da si važno ovako. Hoće vi samo meni malo pomognete i ja to sve završavam. Te su nam kumu. I oca će da bude i kum, i oco kum si. Bog ti pravi, i Matičar. Da mi ne možemo... Da ne možemo terati oca. Neću čitati svoj tekst. Nećemo čitati oca. Samo pitam, pristajete glas Uvena. Ne moraš to. Pristaje. Dobro, da. Samo se 9.5 halo. Morate da se popišete. Gde je sam već? Evo, ovdje. I ovo što bi se popravilo pisati. Evo, da se poljubite, jel da, morate. Inače to protivzakonito. Tako je, slažem se. Mora se da krenem, ima obećanje kod Micu u kampanju. Vidite se, oca. Svijeći. Ostavi to! Čuli ste šta? Joj, ne znam, a čula sam pre neki dan da sam prolazila. Mnogo mi je bilo čudno da ne mogu da izađe cveće. Puto su kopali, daj da zovemo policiju. Ja sam Ljubav. Alo, bre! Šta se zove? Sad ja ovako da propadnem. Ja koji sam i sebe i porodicu zatvorio samo da pokažem da nisam najbolji. Ja koji sam bio spreman ovdje da ostanem i 90 dana ako treba da propadnem. Za mene Bog više ne postoji, a za sve ste vi krivi. Da niko ti nije kriv. Pa dobro smo izdržali ovoliko koliko smo izdržali. Znaš sam kako kućina, dosada. Šta ste vi izdržali? Šta? Ništa. Ništa vi niste izdržali. Se samo sebe. Viče, skače, urla, ceo staro djeljkove. Ma nisam ni trebao da vas vodim. Trebao sam lepo, s pošanjem u neku zelenu tamo, a ja ovdje ostanem sam i da kažem da sam ja samo bio na moru. A ovo što su zvali policiju, to je sve Dragan Boglasov. Drugi su krivi što sam ja propao. Drugi, ne ja. Nije ti Dragan ništa kriv. On je uradio ono što bi svaki pošten čovjek uradio u tom trenutku. Imam ideju. Možda bi mogao da se kriješ u kolima. Ali kasno je sad. Vidiš, još toga nisu se. Pa, imam još nešto da ti kažem. Ja nisam bio na moru 5-6 godina. Znam jednog koji nikad. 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 Stvarno nikad. Stvarno nikad. Što mi to nisi rekao ranije? Trebao sam ja sve da zaustim, ali sam se zaljubio u rad. Reče. Pa, tebili smo da ti kažemo. Čerka ti se udala, za ne viš? Jeste da ja sam se udala? Jesi. Kad se, sa koga i kad? Šta misliš za koga si udala? A i ti, matora konjina naša da se ženi. Školu, tekne, 4. Konačno sam našao pravu i zgodnu dušu. Da, dobro, našao si pravo, ali ti nisi pravi. Nemoj tako. Nemoj tako.
ništa ne dugujem. Ništa. Lepo sam radio ono što sam morao da radim. Tako znači. Tako, E pa ja idem kod sestre. Jel tako? tako. Čekaj, je tako? Ne vredi. Ne vredi. Morat ću da prodam nešto, stavim, šta ću? Evo. Ali dok ga ne prodam, ima ovdje da se krijem, da se zatvorim, niko neće da me vidi. A ovi što su otišli, oni su odsad sami. Ja nisam više sa njima. A onda, kad prodam stan, odem u taj novi, a veliki ću da kupim, veliki stan preko 100 kvadrata. I kad dođem, lepo uzmem telefon. I onda krenem redom sve da ih zovem. I Dragana, i Micu, i Milorada, i ono Lopovčinu Markovića što živi iznad mene. Sve ću da im kažem šta mislim o njima, sve! Ma nek se smeju. Slobodno. Nek trknu svi od smeja. Samo... ništa ovo nije smešno.